Mislim, pa da, onaj koji je igrao kako ti sviraš, je kurčina. Mislim, ja debil. Dosta je bilo. To je osoba koja ti nešto učini pa ti posle nabija nos dve godine. Bila sitnica, bilo neka hrupa stvar. Kad sam ja se tako osjećao, nije bilo kamera, to bi zabeleži, znaš. To je plan. Biješ gore kad ona tamo 6000 km od mene, pa telefonom mi kaže tako neke gluposti, neke stvari. I ja onda 5 dana sedim, zabodem se u stanu sam i razmišljam šta radi gdje. Mnogo nejasna priča cijela, mislim da nikome ništa nije jasno, ne samo meni, mislim da nikome nije jasno što se tu dešava. Debil bre, ja se predstavljam kao debil bre, nisam teo da me vide u društvu devojaka, žena, kad izđem s drugarima bre, sklanjam se bre. Mene vidjeli sam kombinarom i devojkom. Zato sam sto puta radio svuda. U životu ništa tako, neku glupost nisam napravio. Tog tipa. Dopisivo se, ja sam i dobro, i što se. Ali ništa više od toga. Vidiš da nema kraja, ovo će nešto novo. Zaplakala, to nije samo za večer zbog čara, s njoj se to skuplja, vidim to po njoj. Skupljaju se, plačaju se, njoj ona je besna što vas dvoje nemate dobar odnos, što ne pričate, što se ne družite. Nju to boli, razumeš? Ja nemoj ljudima da odbesti, nismo mi ovako imali super odnos. Ali kao prijatelji, brate, mi smo bili do jaja sve. Mi nismo porazgovarali u posljednje 3 godine, nismo porazgovarali kao momak i devojka, znaš. Mi smo se bili poljubili kako treba. To će ispane sad da ja to pričam, ne. Svojom devojkom ljubim da blici jednom unaj, da tako te nekde, ali da je dodirna. Hoću sam na veru da ima cura verđu prema meni, ja kreten zaljubljen.